Možeš li da pogodiš koje brojeve nose ovi fudbaleri? Teško, ali ajde. Malo da razmisliš šta igra, koju poziciju, pa malo onda tu da ga ubaciš u neki broj. 11. 11, bravo, 11 je Salah. Onda ide jako poznati mađioničar. Ronaldinho. Ja kažemo možda 10. Desetka, da, čuvena desetka. Sada imamo jednog novog. Mbappe. Ne znam šta je dobio. Ko je njima sad na broj 9? Pa on. Pa evo, on je 9 onda. Devetka je Mbappe. Jedan dirigent na terenu. Brate, ko je Pirlo imao broj u Milanu? Ovo je jako poznat broj. Koliko se sećam, u Juventisu je nosio 21, a u Milanu, pa pretpostavljam isto, 21. Isto, da, 21 čuveni. Imamo jednog boga napada. Gospodin Henry, 14-tica čuvena. Da. Još jedan virtuoz sa loptom. Iniesta. Brate, uvek sam se Xavi i Iniesta koji broj. Da nije 8? Iniesta je 8 nosio. Imaš jednog golmana, a znamo da obično golmani nose broj 1, ali ovaj nije. 99, šta je nosi? Donnarumma 99, nova nada svetskog fudbala. Evo ga, Jude Bellingham. 5. Jako zanimljivo da je izabrao taj broj. Balotelli. Da. Mislim, on je klasična devetka, ali on je nosio zbir 2 broja, 4 i 5. 45 je bio kao, znaš, specijalna on je neki devetka. A je specijalan, stvarno.